Veliki pozdrav svima, moje ime je Sone i dobrodošli u novi klip. Bratine moje, znači ovaj klip sad svi obavezno lajkujte i subscribeujte na kanal. Inače, danas igramo nešto sasvim, ali sasvim zanimljivo u Fortniteu. Impe, o majmune, ajde pričaj, alu. Evo ja sam sad nestao ljudi, tako da šta imamo nemoj se glupira, znači, alu majmune, slušaj vama. Znači ljudi, dobrodošli svi u novi klip, ajde dalje. Šta radimo danas, šta radimo Impe danas? Danas igramo jednu jako zanimljivu igru, znači biramo šta se nalazi u kutijama. Tako je, znači konjek smo birali, ajde, nećete prekidat, ajde ne. Ja postavljam stvari u kutije, znači u četiri kutije, u jednoj mora biti zamka, u drugoj moraju biti loše stvari, u trećoj moraju biti onako dobre stvari, u četvrtoj pomiješano, znači i dobre i loše, tako da bratine moje, znači spremite sebi kokice, razumiješ, jedite ovo ono, a ti Impe, lajkujte ovaj video ako vam se sviđa, i posjetite Impe, ta link njegovog kanala vam je dole u deskripciji, znači Impe, slušaj sad ovako, idi se sakri u onu kućicu, ja ću stvar sakriti, razumiješ, ajde bježi tamo, znači bježi tamo i nemoj da si viruju, alu majmune, znači pazite ljudi ovako, ovdje ćemo uzeti ove stvari, pa sad, znači onako ništa spec, bože moj, jeli, da li je se ovaj majmun sakrio, majmune je se sakrio? Jesam, ništa ne brini. Dobar, znači sakrio je se, uglavnom znači opala, ovdje ćemo, sam sekunda, ovdje ćemo postaviti, razumiješ, ono malo izmiksane stvari, te dobre, te loše, bože moj, jeli, ajde uzet ćemo ovu ovako, ovdje su kao miješane stvari, znači ima svega, kao što možete da vidite, i, znači, bože moj, opala, hajde majmune jedan, očiš, čekaj, majmune jedan, ja ne mogu brže, evo ga Impe, sad će, mislim, ide dan polako, brat moj, moje braće tu, odlično, taman danju da se berimo, čekaj, konju, znači, Impe, ništa, ovdje ćemo staviti samo ove tri stvari i ovdje će da ide ono special, razumiješ, što bi ja volio najviše da dobije, jel, mislim ono zašto da ne, i ovo sam da iznacim tu je tu, Impe majmune, ja sam sve sakrio, znači Begi dolazi ovamo, dolazi ovamo, jel ti to piješ sok? Ha, ništa nisi čuo, jedu gumna, mrš, čibe. Mam, evo ti sebi feme, znači slušaj, valjda nisi virio. Gdje ja treba da postavljam? U ovim desnim kućicama ti postavljaš, ja ovim konjima. Aha, okej, hajmeš, čao, sakri sam. Mislim ovim kutijama, ajde. Znači ja ne virim, znači, pazi Impe, nemoj da se šta trolovo, nemoj da razumiješ. Neću trolovat, ništa, ne brini. Alo, Međede, jesi li ti završio tu, alo? Oj, konju, evo, brzo, znači, pa još malo i gotovo. Pa je ovdje pola sata, znači, koliko ti još treba, ajde. Ma, još samo malo. Čuj, evo, samo još malo. Samo jedna mi je ostala i to. Ajde, burazor, čekaj, joj, meni je ostao, joj, Impe, kod mene je ostao slučajno snajper u inventoriju, nema veze, ovo sad da izbacim, sam da znaš, slučajno, života mi, slučajno. Ali pazi, još bolje za tebe, znači, razumiješ, ja neću moći dobiti ovaj snajper. Pa ja neću moći dobiti ovaj snajper, konju, ona jedan. Ajde, jesi. Kako nećeš? Pa neću moći. Evo, znači, još ovo ću uzeti i... Vidi konja što mi nije stavio. Što ti nisam stavio? Jesi bezore, nisi bio stavio ovaj raket launcher. Ajde bolan, konju jedan, jesi li završio čovječe, ja sam ono uskajpo baš da igram, mogu li zaći? Mogu li zaći? Možeš. To je to, bratine, znači aj ti prvi otvaraj kuće. Otvaraj kuće, ti prvi. Ajde. Poginem. Šta je ovo miješane stvari, ali evo. Oj, brate. Uj, čovječe. Vidje ovo, ja kupim stvar, vidje ovo, života, stani. Nemoj me, zezam. To je to. Al' si ne, koliko... Oj, brat. Čovječe, šta je bilo? Ostale su mi sad dobre, ja mislim i miješane. Pa bože moj, jeli, i šta ćeš sad, ništa, ja, dobre i miješane. Znači, dobro je, uglavnom ću dobiti neke stvari, to je najbitnije. Znači, vidit ćemo, bože, ja navijam za to, logično da on dobije loše stvari, ali ako je suđeno da dobije dobre, šta da se radi, nema veze, svi znate da sam ja proj, da ću ga pobijeti kako tako. Po nekoj logici, mislim da bi ovdje trebali biti onako te malo bolje stvari, tako da vidimo. Jaj, bože. Pa konju jedan. Šta je? Jesi ti normalan? Šta je konj? Postavio si mi samo minigun i pumparcu. Pa što ćeš, dobro je tu stvar, vidiš da se plavi. Kako dobro je? Pa plavi se konj. Čime da te pucam svega? Ali majmune, nemam nikakvog AR-a. Kaj, šta ne imaš? Daj, nemoj mi bolan srat. M-ku ili nešto? Deba čeči, moram uzeti bar ovu M-ku, ako smiješaj. Eto, uzmi, evo ja idim, znači prvo od ove kućice. Dobre su.
Ovdje su miješane stvari, sam dobio impe, nije ovo loše. Da vidimo ovdje, dobar. Ali nema, ne mogu ja, nemam više gdje svojim stvarima. Pa ništa biraš, šta ćeš? Ej, jesi na redu, aj bože moj, sad ćemo vidjeti ovdje. Eci, peci, p, e, c. Jako oj, dobar, sada. Dobar, to je to ljudi, šta da vam kažem, bože moj, misli ono, hoće me. Sada ja uzem svoje metke, meni met trebaju. Joj, šta uzeti? Ne vezi ništa, joj, idemo ovako, ćemo uzeti ove stvari, to je to, impe, jesi li ti spreman da se počnemo pucat? Evo, samo metke da uzmem i to je to. Znači, bratine, dolje u komentaru napišite za koga navijate, a ja sam spreman da pobijedim impeta lagano, mislim, bože moj, logično da navijate za mene. Znači, ajde impe, bjež tamo. Je spreman govno jedno. Čuj, govno jedno, ja sam se rodio spreman, gdje si ti, aj sam dođi, samo dođi. Pa negdje sam blizu bazena, čisto da znaš. I ti blizu bazena, hoćeš da ti ja otkrijem jednu malu tajnu, oho. Impe, gdje proviri još jednu? Sad sam provirio. A što ponovo ne provirio? Ne držiš da ništa na majmu ne da. Joj, čuti, zaglavio sam se. Gdje se zaglavio? Čuti, ništa ne pitaj. Ajde, pa gdje si ti? Dođu vam, tu sam. Vi njeg što čuči, koliko ti helta ostalo majmune jedan? Osam. Osam, jaj, nakura, neću, bratne moje, ne vezi. Šta čovjek ima, vidi gume. Što ćeš konju jedan, znači, ne vezi, bratne, idemo u rundu broj 2. Nažalost, izgubio sam ovu prvu rundu, ali uzimamo, jeli, sad ponovo ove stvari. Imam velike šanse, znači, pa sad ovo što. Koga ti ponovo? Jebala, usralo te majmune jedan, dođi vam. Aj, jes se sakrio ti, nemoj da sam držao na nišanu, objasnu. Čujem te, ti se sakrio, jel nise sakrio tu, zbio iza mene, aj kad ćemo početi, nemoj pucat odmah, vi šupka. Što? Pa jebem ti, futbal igricu, znači šta je ovo brazer, ti reći ozan helta, nabijem te nakon. A majmo ne mogu samo naj džag što sam dostao. Ja jesi pičak, ne veze, bratine, znači moramo sad automatski ići u rundu broj 3, jel' bože moj. Aj što prije to bolje, aj čao. Šta bolan čao, majmune, klip još traje, jesi ti normalan čovjek. Uzimam ponovo ove stvari, bože moj, impe je pripucu, znači ja nisam ni rekao, znači da krećem, impe je spreman. Tu sam, majmune, evo me kod ove skakavonice, vidiš? Vidim, a ovo je. Ohohoj. O, majmune. Alo, impe, nemoj mi se graati tu ništa, ček. Oho. Oho. Jo, ne znam ja. Šta ne znaš? Gdje si nestu? Neme. Gdje si ti? A ti kao ne vidiš, jel? Impe. Op. Ja mislim da sam sad istrolo ovo, znači ono, aj zdravo. Vidio sam te. Aha, vidio sam te, samo sekund. Vid majmuna što skače. Vid majmuna. Yes. Joj. Vid, koliko imaš ti heltable? Ljudi, moj ba... Ma daj, nemoj lagat, znači, cheater ljudi, šta da vam kažem, cheater čovjek. Pa vidi ti slobodno vidi moju perspektivu i vidi da sam cheater. Joj, majmune, jedno, ne veze, bratne moje, to bilo to sve što se tiče ovog klipa, ja se iskreno nadam da ste vi uživali, ukoliko jeste, obavezno ovaj klip lajkujte, šerujte, subscribeujte se na kanal i veliki pozdrav od Šoneta, vidimo se i čujemo sutra. Bojno.